Poštovani gledaoci, dobar dan i dobrodošli u Mozaik. Današnje mozaične priče donosimo vam iz jednog sasvim drugačijeg okruženja. Studio našeg Mozaika nalazi se u restoranu Kruna u Desimirovcu, a ono što će vas prvo sačekati pri ulasku u ovaj restoran, u restoran Kruna, jeste prijatan ambijent, sasvim sigurno ljubazno osoblje, dobra hrana i dobro piće. A naselje Desimirovac od Kragujevca udaljeno je desetak kilometara i jedno je od većih sela Šumadije. Osnovano je davne 1770. godine u današnjoj Gornjoj Mali. Desimirovac ima oko 1500 stanovnika, a prema podacima meštana Desimirovac je dobio ime po istoimenoj crkvi koja je od davnina postojala na brdu gde je sada crkvina. Ona se zvala Desimirovac po nekom od vojvoda Desimiru koji ju je podigao. Sva je prilika da su to ostaci iz srednjovekovnog srpskog vremena, pričaju meštani. Ovde se nalaze crkva Svete Nedelje u Desimirovcu, osnovna škola Sreten Mladenović, ambulanta, pošta, dom kulture, apoteka, ali pored ovoga Desimirovac ima i mnogo udruženja, humanih meštana. Ovde je sasvim i priroda jako lepa, a mi ćemo vam danas u emisiji Mozaik predstaviti i rad jednog udruženja. Udruženje Desimirovac, naše mesto, koje okuplja ljude velikog srca koji žele da doprinesu boljitku meštana ovog kraja i čitave zajednice, a oni deluju u različitim oblastima od sportskih preko humanitarnih, ekoloških i raznih drugih. Takođe, u prvom delu emisije imat ćemo i zanimljive goste. Čućemo i mališane iz osnovne škole Sreten Mladenović koji su pripremili zanimljiv program za sve naše gledaoce. Čućemo šta su oni to sve pripremili. Naš kolega Ivan je na terenu. Čućemo kakve nam to priče sve zanimljive donosi. A pored toga pričat ćemo i o sportskom udruženju Sloga 1934 Desimirovac. Saznaćemo kakve su to aktivnosti ovog kluba i kakvi su uslovi za treniranje, ali i kako teče gradnja sportskog stadiona. Biće reći i o sportskom potencijalu druge vrste, a tiče se sportskog strelišta na otvorenom koje postoji u Desimirovcu od novembra prošle godine. Naravno, pričat ćemo i o prelepom ambijentu u kom se danas nalazimo i saznaćemo kakve sve to mogućnosti imate u ovom restoranu. Pored toga, mi smo za vas danas pripremili i dosta muzike. Sa nama je danas orkestar Vukovi koji će nam izvesti i prigodne numere, a evo predlažem da na samom početku emisije i čujemo jednu numeru. Ne bi dao svoje selo, ni šajkaču, ni jeleće, a ni kazan od rakije, u kome se šljiva peče. Ne bih dao svoje selo, ni šajkaču, ni jeleće, a ni kazan od rakije, u kome se šljiva peče. Šumadio, Šumadio, ko bi tebe ostavio? Šumadio joj, rodni kraju moj. Šumadio, Šumadio, ko bi tebe ostavio? Šumadio joj, rodni kraju moj. Evo.
Evo, čuli ste orkestar Vukovi, imali smo sjajan uvod u naš današnji mozaik, a tako će biti svakako tokom čitave emisije, bit će malo red razgovora, red muzike, a sada prelazimo na razgovor sa našim narednim gostom. Lepo je kada su građani složni i kada pokazuju jedinstvo i zajednicu u jednom mestu, a da je to tako pokazuju i meštani Desimirovca okupljeni oko udruženja, udruženje Desimirovac naše mesto. Članovi ovog udruženja su vredni i humani meštani ovog kraja koji žele da doprinesu razvoju mnogih oblasti u ovom mestu, od kulture, umetnosti, ekologije, prosvete i brojnih drugih oblasti. Sa nama je danas Goran Jovanović, član udruženja Desimirovac naše mesto. Dobar dan i dobrodošli u Mozaik. Dobar dan, bolje vas našli. Vaše udruženje relativno je mlado. Osnovali ste ga 2023. godine i koliko trenutno brojite članova i koje su vaše aktivnosti? Pa otprilike negde oko 150 članova. Udruženje je osnovano radi ostvarivanja ciljeva u oblasti kulture, sporta, očuvanja životne sredine, takođe tradicije, folklora, imamo folklor. I sve ostalo što je bitno za jednu zajednicu, za jedno mesto. Tako da, u suštini, to je to. Kada govorimo o samim aktivnostima koje ste realizovali u okviru vašeg udruženja, čega su se ticala svi ti programi i kako ste uopšte sve to osmislili? Pa osmislili smo, jednostavno organizujemo sastanak, isplaniramo šta ćemo da radimo, šta je prioritet. Imamo tu oko Doma kulture aktivnosti razno razne, održavanje doma, prostorija. Onda u selu smo dosta uradili dečjih igrališta. Imamo još u planu neke, ali evo ja imam podsjetnik ovde, pa ću da tačno da vam... Kada je reč o nekim aktivnostima možda koje se tiču ekologije ili uopšte, s obzirom na to da je ovde jako i priroda lepa, da li ste imali nekih sličnih aktivnosti u vezi sa održavanjem prirode ili neke slične? Da, naravno. I naša sugrađanka, učiteljica Jelena Milosavljević, ona je isto organizovala decu mlade Gorane, pa je bilo zasađivanje nekih sadnica, drveća, nekim parcelama, gde je moglo da se to odradi, taj posao. Tako da je bilo dosta toga. Onda radimo dosta sređivanje terena oko doma, svuda po selu gde je to može. Gde je to neophodno. Da, gde je neophodno, da. Naravno, vi ste i učestvovali pored toga i u humanitarnim akcijama. Pomažete onima kojima je pomoć neophodna. Da. Na koji način i kako? Pa, prikupljamo pomoć i organizujemo humanitarne bazare, recimo prodaja, i to sve ide u humanitarne svrhe. Evo, sad smo skoro za ovu Danijelu Cvetković organizovali dva bazara. I svuda, i za recimo siromašne porodice gde su gde je to neophodno, vi pritečete u pomoć. Da, svuda kome je pomoć, znači novčana, u novcu ili u garderobi, bilo čemu, hrani, svuda skupljamo priloge. I evo, pomenuli ste da imate i neki podsjetnik, pa da li možemo da izdvojimo neke od aktivnosti koje ste realizovali? Sigurna sam da je bilo dosta aktivnosti koje ste... Pa ima, evo, imam po mesecima, ali nebitno, mogu samo da izdvojim nešto da sad ne oduzimamo vreme. Sakupljeno je, recimo, išli smo po selu, sakupili smo 200 potpisa
za peticiju za gasnu instalaciju. To će sada vidimo kako će to sve zavisi od skupštine grada i u martu ovo što sam malo pre napomenuo, osnovano udruženje Mladi Gorana. To su đaci iz naše osnovne škole. Sređivanje prostorija. U martu je održan sastanak sa gradonačelnikom Dašićem i njegovim pomoćnicima i dogovorena je njihova poseta selu. Sređivanje školskog igrališta. Postavljeno je dečje igralište u zaseoku Donja Mala. Znači ono tipa klackalice, ljuljaške, tobogani i tako. Da. I još šta udruženje, mi praktikujemo obeležavanje praznika nekim priredbama, manifestacijama, recimo za Vaskrs, za Đurđevdan, u porti crkve. I tu se isto organizuju ti bazari, znači prikuplja se pomoć i onda se to realizuje kome je neophodna pomoć, ne samo u sklopu Desimirovca, znači nego i okolnih mesta, svuda gdje je potrebno. I šta je pokazala praksa kada je reč o humanim građanima? Koliki broj ljudi se tu okupi i kakav je odziv? Odziv je znači izuzetno dobar. Svi, i kad sakupljamo priloge ovako što nam treba da nešto realizujemo, ljudi su prepoznali, meštani su prepoznali našu aktivnost, našu ambicioznost i svako pomogne koliko može da prilog i dosta toga stvarno urađeno. Recimo u junu mesecu ove godine dok je bilo Evropsko prvenstvo u fudbalu, organizovali smo isto gledanje utakmice naše reprezentacije preko video bima ovde iza Doma kulture na ogromnom zidu. Tu onda angažujemo se sad malo više to preko gradske uprave da dobijemo još malo više kontejnera da bi nam bilo čistije, što se kaže, selo. Sređujemo sve što je u našoj mogućnosti. Znači, bukvalno sve što je dobro za jednu zajednicu, za jedno društvo, za jedno selo, naselje, selo, mi smo selo, prigradsko naselje, malo te ne. Tako da, stvarno, aktivni smo oko toga svega. I vaše udruženje negde zaista predstavlja i svetao primer kada je reč o međuljudskim odnosima i o toj humanoj crti. Šta vas pokreće? Pa, jednostavno pokreće nas ta ljubav prema našem mestu. Jednostavno ljubav, znači mi volimo naše selo, naše mesto, svi lepo funkcionišemo i to je to, jedino to. Osluškujete verovatno i meštane, kako oni reaguju na sve aktivnosti? Pa naravno, uvek ima problema, ali to rešavamo, što kaže, u hodu, sve što je, postavljamo prioritete i tako rešavamo jedno po jedno, koliko smo u mogućnosti. Kada je reč o samim prioritetima za naredni period, da li su već tu neki planovi u toku? Imamo planove. Već početkom ovog sledećeg meseca održat ćemo sastanak sa članovima mesne zajednice da vidimo koliko smo u mogućnosti da i od njih dobijemo. Mislim, mi smo dobili taj novac od grada, što nama sleduje, da vidimo kojim novčanim sredstvima raspolažemo, pa ćemo onda da prioritete postavimo i onda ćemo, evo sad mogu da vam kažem, šta su planovi za u budući? Imamo prostoriju u ovoj školi, stara zgrada u osnovnoj školi. Tu planiramo da otvorimo biblioteku. Ovde u domu imamo prostorije gde planiramo da
otvorimo jedan muzej koji će da bude sa etno sadržajem tradicionalno, znači šumadijski, znači sve ono što predstavlja Šumadiju. Iza doma, prostorije, tu treba da se odradi neka ploča, da se dobiju dve prostorije velike. Gore bi bilo za sastanke i za folklor, a dole bi uradili, to su nam planovi, teretanu za omladine. Znači, imamo, pričali smo na zadnjem sastanku da bi uradili jednu letnju pozornicu iza doma, jednu veliku binu i da se tu organizuje tako neke priredbe, folklore, manifestacije, raznorazne. Takođe još trebalo bi par igrališta gde nisu urađena ta dečja igrališta. Ja mislim još dva, tri otprilike ovde u selu. I imamo, samo trenutak da vidim da nešto nisam propustio. I to je zaista sve u dobrobit građana, je li tako? Da, naravno. Pa to ono što nam je potrebno. I gledamo da tu omladinu nekako zbližimo, da budu tu gde jesu. Da, što kaže, da imaju zabavni program, kulturni, sve, znači da se digne ta svest, što kaže, na neki nivo mladih. Odlično, ovo je zaista jako lepa priča i priča čitavog udruženja. Ja vam želim puno sreće u daljem radu, a mi ćemo se sigurno videti u emisijama i dalje da razgovaramo o vašim aktivnostima. Naravno, sa novim izazovima i radovima. Tako je. Hvala i vama. A u nastavku Mozaika da pogledamo i da čujemo još jedan red muzike. Naši momci su spremni da čujemo šta će nam to odsvirati. Ek što volim da obučem odelo čajka, da se moja, da se stara obraduje majka. Ek što volim da obučem odelo čajka, da se moja, da se stara obraduje majka. Voli moju Šumadinku, kose raspletene, volim dragu na grudima, noći provedene. Voli moju Šumadinku, kose raspletene, volim dragu na grudima, noći provedene. Ek što volim kačamaka, sira i kajmaka, i srepulje vruće proje, kad mi spremi majka. Ek što volim kačamaka, sira i kajmaka, i srepulje vruće proje, kad mi spremi majka. Volim svoju Šumadinku, kose raspletene, volim dragu na grudima, noći provedene. Volim svoju Šumadinku, kose raspletene, volim dragu na grudima, noći provedene.
hvala momcima iz orkestra Vukovi. Mi nastavljamo dalje sa mozaikom. Kod nas je, naravno, program bogat i pripremili smo dosta toga zanimljivog, kao što smo već i napomenuli na samom početku naše emisije. Imaćemo i uživo uključenja, a naš kolega Ivan Ganić ovde je sa nama u restoranu Kruna i trebalo bi da se nalazi sa školarcima osnovne škole Sreten Mladenović, da čujemo šta su nam oni to pripremili. Ivane, da li se čujemo? Evo, sjajan ambijent ovde u Desimirovcu, iako možda čujete žubor vode, to su fontane ovde u ovom okruženju i verovatno bi vas podsjetilo na neke letnje destinacije, ali eto, i ovde može da se provede jedno lepo popodne u ovom prijatnom ambijentu, a ja imam danas jedno sjajno društvo ovde iz osnovne škole Sreten Mladenović. Evo, najpre će se moji gosti sami predstaviti, a onda ćete čuti zašto su oni danas naši gosti. Kako se zoveš? Ja se zovem Milica Mirković. I koji razred? Idemo u peti razred. Kako? Ema Misirović, idemo u peti razred. Milica Arsenijević, idemo u peti razred. Miloš Đuričić, idemo u peti razred. Hvala vam što ste se predstavili. Kakva slučajnost, idete u peti razred? Osnovna škola Sreten Mladenović. Ono što je zanimljivo, vi ste već, evo, 5 godina u ovoj školi, međutim, pre toga ste išli u predškolsko, tako u istoj ovoj školi. Pa evo, kaži mi, šta vi sve tamo interesantno radite u školi, osim što učite, kakve aktivnosti imate, da li je zanimljivo, kakvi su vam nastavnici? Pa nastavnici su nam super, baš je zanimljivo, samo radimo nešto novo i uvek nam je zabavno na časovima. Odlično. Šta radite van časova, da li imate neko igralište, da li se tamo za vreme odmora bavite nečim? Pa imamo jedno igralište pored škole i tamo se stalno ili posle škole ili na odmorima i na fizičkom idemo tamo i igramo se. Dobro. Šta tebe zanima najviše osim gradiva, da li ideš u neku sekciju? Dobro, nema veze, kako ti u školi, kakvi su nastavnici, ajde malo mi kažeš. Dobro, u školi nastavnici su odlični. Dobro, e sad moram tebe da pitam, je li ti žao što se završava Raftus? Da. Da si radi na Raftus? Pa išao sam malo kod babe u Veliko Gradište i tako. Šta si radio tamo? Pa ima Srebrno jezero. I ostala sam neko 2 nedelje, mislim, kod babe sam, sa babom. I mi smo tako išli do jezera, peške, sa biciklima. Znaš da voziš biciklu? Da. Dobro, ajde da pitamo tvoje drugarice, kako si ti probala Raftus? Pa bila sam kod babe, išli smo u Vrnjačku banju, išla sam na more u Grčku, bilo mi baš lepo. Znači, lepo si provela Raspus. Da, lepo sam provela Raspus. A i ti šta si radila za vreme? Ja sam išla kod babe u Petrovac, ovde u blizini. I tamo sam bila 2,5 nedelje i išli smo u Gornji Milanovac i baš je lepo bilo. Drago bilo baki kad si otišla kod nje, kad si provela deo Raspusta kod nje. Da. I šta si radila? Ja sam išla u Švedsku kod najbolje drugarice. I tamo smo bili 1 mesec dana i bilo nam je lepo. Super, divno. Evo, vidim da ste lepo proveli Raspus, ali evo, sad za koji dan počinje škola, je li tako? I sad, ono što je interesantno, vi pripremate jedan zanimljiv program za prvake, je li tako? Šta ste pripremili? To su neke pesme, recitacije? Pripremili smo priredbu za prvake, recitacije, hor... I to je to. Dobro. Evo ćemo da čujemo mi deo tog programa malo. Ste spremni da vidimo da li ste spremni za 1. septembar, ili može? Znači, vas dve zajedno recite. Tako. Evo vama mikrofon i da vas čujemo. Zdravo prvaci, školski junaci. Kucaju vam srca kao najprošljivijeg zeca. Kucaju. Kao pilotima iz raketa i sa meseca. Ne plašite se, sve će biti u redu. Naučit ćete da pišete i da držite sunđer i kredu. Čućete i školsko zvono, jer ono zvoni bez greške. Zazvoni uvek kad ti treba da radiš zadatke teške. Upoznat ćete drugove i drugarice iz škole, pa će đaci prvaci najviše da se vole. Zdravo škola,
Evo opet sa svih strana sve sori od poklika mališanki mališana, naših starih poznanika. Zdravo školo, evo nas, čuješ li nam zvonki glas? Vraćamo se s našeg mora, sa jezera i sa reka, iz stoletnih naših gora, gde mirišu bore i smreka. Vraćamo se vedri svi, da nas primiš opet ti. A već škola, kao mati, blista u njoj svaki kut. Sve će opet da prihvati, po već ko zna koji put. Zvonit će znani glas, dobrodošli, primam vas. Kog ću, ako neću vas? Pesma đaka prvaka. Zbogom, bako, mili rode, u školu me jutros vode. Tamo će me vazdan tući, živ ti neću doći kući. Zbogom, jagnje sviluruno, čoban ti je poginuo. Zbogom, kravo, mračna spravo, on ne oješalu đavo. Pozdravi mi drago tele, poginuću danas vele. Poslednje ti šaljem s Bogom, osveti me tvrdim rogom. S Bogom konju oritajući, nastradaću čitajući. Unapred mi duša zrebe, više jahat neću tebe. Daj, pomozi stradalniku, bežat ćemo čak u liku. Bravo. Kako biš ime? Miloše, ova tvoja pesma baš kako potresno zvuči. Iako si se užive u pesmu, da? Ti je toliko žao što prolazi raspust. Pa onda, mislim, ti treba da te pitam, je li tako? Vi sećate kako je bilo kada ste vi kretali u prvi razred, je li isto bila neka priredba? Kada smo mi krenuli u prvi razred, dok čekali nas je starija generacija, nama su spremili priredbu, dali nam balone i bilo je baš lepo. Ti sećaš svog polaska u prvi razred? No. I kako je bilo to? Pa bila sam uzbuđena i jedno sam čekala da krenem u školu. Dobro, kako je ta priredba izgledala? Pa izgledale, baš su dobro recitovali, jedva sam čekala da krenem u školu. A Miloše, ja ne znam da li se ti sećaš, to je bilo odavno, ali sad si već peti razred, ali jel se sećaš možda nekih detalja? Ne. Jel si se radovao polasku u školu? Da. Jesi? A ne bi rekao po pesmici, ali dobro, nema veze. Odlično, hvala vam mnogo što ste nam evo preneli kako će izgledati ta priredba. Neću da vas pitam kakvi ste đaci, pretpostavljam da ste odlični đaci, vrlo dobri sve jedno, to je lep uspeh. I nadam se da ćemo se vidjeti još nekom prilikom da dođemo da vas snimimo ili da dođete kod nas pa da nam napravite neku lepu opet priredbu da vidimo kako izgledaju te recitacije i šta sve radite u školi, važi. Hvala vam još jednom. Evo, sad čuli ste kako izgleda polazak u školu, možda ste se i vi prisetili vaših prvih dana polaska u prvi razred, čuli smo kako će izgledati otprilike priredba, ali bit će tu i hor, bit će zanimljivo svakako prvacima, da im bude lakše kada budu krenuli na školovanje. Evo, toliko za ovo uključenje sa ovog lepog mesta, nastavimo dalje iz studija. Nataša, vidimo se posle ponovo. Ivane, hvala mnogo tebi i tvojim sagovornicima na ovom divnom uključenju. Zaista ste nam ulepšali ovaj deo mozaika i čitavu emisiju. A mi nastavljamo dalje sa našim programom i naredni minuti rezervisani su za sport. Fudbal je u pitanju. Govorit ćemo malo o sportskom udruženju Sloga 1934 Desimirovac. Saznaćemo kakve su to sve aktivnosti koje oni realizuju, kakva su sportska ulaganja i o ostalim temama razgovaram danas sa Miloradom Markovićem, predsednikom sportskog udruženja Sloga 1934 Desimirovac. Dobar dan, dobrodošli u Mozaik. Hvala na pozivu. Na početku da kažemo od kada postoji fudbalski klub? Fudbalski klub Sloga postoji od 1934. godine i do dana današnjeg nije prestao sa radom. Ove godine se uklapa 90 godina postojanja kluba i probat ćemo da upriličimo tu svečanost uz naše prijatelje i pomoć grada i tako dalje.
U kojoj ste ligi i koji su sada, do sada najbolji rezultati koje ste postigli? Pa trenutno je u ligi grada Kragujevca fudbalski klub Sloga, a u proteklom vremenu 90. godina je bio jedan od najboljih klubova u opštini Kragujevac. Bilo je jedino selo u saveznom stepenu takmičenja 90. godina. Igrali smo neke zone, Šumadijsku, Pomoravsku i tako dalje. Danas se to svelo malo na nešto skromnije, usled nedostatka fudbalskog terena koji smo izgubili 12. godine, voljom nekih moćnika, da kažem, i nekih nakaradnih odluka suda i tako dalje, ali šta je tu je, moramo da trpimo i da idemo dalje. Kada je reč o samim rezultatima, na šta ste najviše ponosni, koji je to period igre fudbalskog kluba Sloga? Pa to je vreme kad sam ja bio mlad i kad je moje društvo vodilo klub. Tada smo bili, napomenuo sam, jedino selo u saveznom stepenu takmičenja. Igrali smo od Prijepolja do Despotovca, do Bajine Bašte, Užica, Čačka, Paraćina, Kruševca i tako dalje. Znači, to su baš bili lepi dani i to je neko od mlađih je malo to nasledio i tako sada sa tim mlađim momcima pokušavamo da idemo tim putem od nekada, ali ne uspevamo baš da to ponovimo, ali bit će lepših dana, bit će situacija, promenit će to, bit će to bolje. Koliko trenutno imate kategorija, imate podmladak, kakav je tim? Pa tim je regularno dobar za stepen takmičenja u kojem se takmiči. Trenutno nemamo mlađih kategorija iz razloga što nemamo svoj teren. Dok smo ga imali, imali smo dve kategorije mlađih pionira, kadeta i tako dalje, omladinaca, ali sad je stanje tako kako je, ali ćemo sigurno to u budućem periodu popraviti. Pominjate i uslove za treniranje i gde trenutno trenirate, kakvi su uslovi za treniranje, šta je neophodno? Pa u proteklih 10-12 godina smo se koristili terenima u susjednim selima, Resnik, Petrovac, Cerovac, Grbice, po gradu i tako dalje. Snali smo se od prijatelja do prijatelja, a već smo u dogovoru sa upravom grada, predsjednikom Dašićem, veliku pomoć je iskazao Sale Milošević. Već nam je opština kupila plac za izgradnju terena. Posle toga smo krenuli sa radovima, odnosno opštinska vlast je to sve isfinansirale i došli smo negde do više od polovine radova, recimo dve trećine, tako da planiramo do kraja godine da te radove dovedemo do završetka, tako da steknemo uslove za iduću sezonu, da imamo sve te i mlade i stare i tako dalje i tako dalje. I koliko će jedan takav teren biti zapravo dobra prilika i za treniranje i da se poboljšaju sami uslovi i za napredak sportskog kluba? Kako da ne? Normalno, kad imate svoj teren, imate velikih uslova za napredak i za razvoj mladih fudbalera, to je osnov svega, jer vi ako nemate školu fudbala, vi nemate perspektivu. Normalno, iz te škole se crpe kasnije omladinci, pa seniori i to tako ide. I mi mislimo da će to sve po dogovoru, kako smo već i izdogovarali. Pre nedelju, dve dana su nam bili ljudi iz grada u poseti, precizirali smo neke rokove i to će sigurno, kao i do sada što je bilo, biti ispoštovano i mi ćemo imati dobrih, možda i najboljih uslova u okolini za razvoj fudbala, od pionira, kadeta, omladinaca pa do seniora. Tako da ćemo taj sport dići na mnogo viši nivo nego što je sada i to će biti jedno lepo ulaganje za budućnost. I da li planirate promociju fudbala kod mladih kako biste ih i privukli u klub i podmladili samu ekipu? Da, pa bez daljnjeg, da to i sada činimo bez uslova koje i nemamo. Činimo to da omogućimo što je više mladih igrača da provučemo do prvog tima, ali kad nam budu ti tereni gotovi, to je sigurno da ćemo imati makar jednu školu fudbala koja će imati makar tri selekcije i okupit će sve momke, i muške i ženske, dečicu, da probamo da ih usmerimo u pravom smeru, da ne provode vreme na nekim
glupim mestima, već da tu u sport se izgrađuju, da budu dobri ljudi, da budu sportisti i napredni i tako dalje. Kakva je situacija sa mladima u Desimirovcu? Koliko se interesuju za sport, konkretno za fudbal? Pa konkretno je možda razlog neimanja tog terena, malo odlači procenat te zainteresovanosti dece za fudbal, ali u principu zadovoljni smo sa, imamo neki 15-ak momaka koji su tu iz sela i bave se tim fudbalom i mislimo da će oni naslediti nas, da kažem, starije, da oni kasnije kad ti tereni budu stigli, da oni vode klub, da oni vrše prosperitet fudbala i tako dalje. Koji su negde osnovni ciljevi fudbalskog kluba Sloga? Pa osnovni ciljevi su da vratimo mlade sa ulice i sa nekih nebitnih mesta, da se tu kao sportisti izgrađuju kvalitetne ljude, da bi naše društvo normalno imalo sutra kvalitetne ljude u svim segmentima. I negde naredni ciljevi, odnosno naredni planovi, planovi za naredni period, kada je reč o samom fudbalskom klubu Sloga, pored pomenutog terena, pored privlačenja mladih da se bave sportom, koji su to još neki od vaših planova? Pa kad budemo sve to završili, da kažem, završili teren, privukli mlade, onda bismo normalno imali afiniteta da idemo koji stepen takmičenja gore, da vratimo Slogu na mesto gde je nekada bila, da bila je ponos ovog kraja, tako da mislim da su realne osnove da to možemo i da uradimo. Odlično, mnogo sreće vam želim u daljem radu i hvala što ste izdvojili vreme i bili današnji gost. Hvala i vama. U nastavku Mozaika da pogledamo i kratak blok reklama. Vrlo brzo se vraćamo, ostanite uz naš program. Prženi pirinač sa uštipcima i piletinom. Ili možda kung pao piletina sa kikirikijem. Možda i prolećne rolnice. Kuvani ili prženi valjušci. Pohovana ljuta piletina. Izaberi svoj savršeni zalogaj. Kineski restoran Bambus. Emir Kusturica and the No Smoking Orchestra. 25 godina benda, dokumentovano na 400 stranica. Fotomonografija u prodaji. Spremni za nova znanja. Popusti čak do 75% na odabrani školski asortiman za kupovine preko 1000 dinara na odabrane rančeve i pernice u svim Delfi knjižarama. Više informacija potražite na sajtu delfi.rs. Daj krv. Spasi život. Banka krvi Univerzitetskog kliničkog centra Kragujevac. Svakog radnog dana od 7:30 do 19 časova. Feeling good. Znamo da ti treba leto za pamćenje. Zato ti MTS donosi vrhunsku ponudu telefona za prizore okupane suncem i zabavu koja traje duže. Za selfije na plaži, razigrane talase i tople morske pozdrave. Iskoristi i dodatni eko popust do 15.000 dinara u mreži broj 1. MTS, tvoj svet. Šumadijski sajam poljoprivrede već dve decenije sa vama. Jubilarni 20. Šumadijski sajam poljoprivrede od 5. do 8. septembra na Šumadija sajmu u Kragujevcu pod pokroviteljstvom grada Kragujevca. Partneri sajma Dunav osiguranje i Adam Šped. Prijatelji sajma Agromarket i Jugometal. Junicu sementalske rase donira ovogodišnji srebrni sponsor sajma poljoprivrede kompanija Megle. U petak 6. septembra u 20 časova koncert doajena srpske narodne pesme Radiše u Roševi. Dobar domaćin, ne propušta sajam. Dobrodošli. Od
od 26. avgusta do 1. septembra. Super cene u prodavnici niskih cena Svetofor. Pita sa sirom 1 kg 275,90. Čvarci 500 grama samo 495,90. Pečeni pistaći 500 grama 784,90. Suva hrana za pse 10 kg 999,90. Cene važe u svim prodavnicama Svetofor u Srbiji. Uvek biram Bik, jer lako nađem sve. I svaki dan je praznik. Uvek inspiriše. Mesto najbolje zabave. Za radost i uživanje. U Biku su svi. U Biku je sve. Biga Fashion Kragujevac. Mnogo više od šopinga. U nastavku Mozaika naši naredni minuti rezervisani su za još jednu vrstu sporta koja je itekako popularna u Desimirovcu. A o čemu razgovaramo tiče se sportskog strelišta. Kako ono funkcioniše, kakvi su uslovi za bavljanje ovom vrstom sporta u Desimirovcu, ali i ostalim temama koje se tiču sportskog strelišta. Danas nam o tome govori Slobodan Nikolić iz Sportskog streljačkog udruženja Sivi Vuk. Dobar dan i dobrodošli u Mozaik. Dobar dan, Nataša. Evo, inicijativa za samu izgradnju sportskog strelišta potekla je od vas i od sportskog udruženja Sivi Vuk. Vaše očekivanja na samom početku osnivanja bila su da negde to bude, ova novina bude i prekretnica u streljačkom sportu, uz napomenu da Kragujevac zaslužuje jedno ovakvo mesto i ovakav prostor. U vezi sa tim, da li je opravdano očekivanje? Pa, kakav god rezultat mi dobili od svega ovoga u što ulažemo, ne treba tu previše očekivati, a ono što dobijamo je više nego što je očekivano, stvarno. Udruženje funkcioniše Sivi Vuk od 2021. godine u Kragujevcu. Možemo pričati o tome kako to funkcioniše, kako je organizovano, naravno. Ali organizacija izgradnje jednog kompleksa, sportskog kompleksa tipa strelišta je izuzetno komplikovana i pokušavano je već 30 godina u Kragujevcu da se tako nešto napravi. Međutim, ljudi koji vole streljaštvo imali su prilike samo da odu u streljane. To su zatvorenog tipa strelište. Ovo je prvo otvoreno strelište koje mogu da koriste, da kažem, civili. Jer sva strelišta u Kragujevcu su drugog tipa nekog, je li tako? Pričam za otvorena strelišta, a velika je razlika između otvorenih i zatvorenih strelišta. Kragujevac kao grad pre svega zaslužuje da ima tako nešto, ima ogroman potencijal. Problem je i geografija i uslovi neki tu, da ih sad ne pominjemo, ali u Desimirovcu se stekli uslovi da se takav jedan kompleks, da ga ajde tako nazovemo, napravi. Jer je potrebno stvarno previše uslova da bi se steklo, da se dobiju dozvole određene, da se izrade elaborati za bezbednost. I u tom smislu nekih 3 godine je bilo lutanja u opštini Kragujevca, pošto sam ja Kragujevčanin i smatram da ovde treba razvijati taj sport, jer je Kragujevac neverovatna kolevka za sportske strelce. Odavde je izašlo toliko vrhunskih strelaca sportskih, znači da, eto sad možemo da pomenemo i Čikamatu, iako niko ovde nije trenutno njih, koliko su oni rezultata u vrhunskom streljaštvu doneli Srbiji. Evo tako. Tako je. Pomenuli smo i sportski kompleks strelišta u Desimirovcu. Šta sadrži ovaj sportski kompleks i kakve uslove za bavljanjem sportskim streljaštvom pruža? Strelište koje se nalazi u Desimirovcu sadrži u ovom trenutku 3 poligona, 3 vrste poligona, da se tako izrazi. Sadrži poligon za pucanje iz karabina, sadrži i PSC poligone, to je poligon koji se trenutno sastoji iz 9 poligona, podpoligona.
i ima poligon za leteće mete. Treba objasniti ljudima koji to ne znaju zašto 9 podpoligona. Mi trenutno imamo uslove za level 2 kategorizaciju takmičenja, a da bi mogli i internacionalna takmičenja da organizujemo, što jeste krajnji cilj, neophodno je izgraditi još 3 podpoligona, što mislim da ćemo uspjeti u nekom narednom periodu. To je što se tiče IPSC-a, gde smo takođe u svetu prepoznati kao ozbiljni sportisti, gde je u ovoj zemlji doneto lepih medalja, da se tako izrazim. Stvarno imamo svetski priznatih takmičara, nisu iz našeg kluba još uvek, jel? Ali nadam se bit će jednog dana, imamo i kod nas talenata. Mi učestvujemo inače u svim takmičenjima, u državnim takmičenjima pod pokroviteljstvom Saveza IPSC Saveza, to je Savez za praktično streljaštvo. Takođe imamo članove koji se takmiče u dalekometnom streljaštvu, a stidljivo imamo i takmičare koji se takmiče u preciznom streljaštvu. Tu nemamo još uvek nekog ozbiljnog uspeha, ali ako pogledamo period od trenutka kad je osnovano udruženje 2021. godine do danas, pogledajte samo šta nas je dočekalo. Period korone, da ne pominjem ove nemile događaje. Znači, stvarno je jako teško u ovom sportu uspeti bilo šta uraditi u ovim vremenima. Mi se stvarno trudimo, svi imaju razumevanja, pre svega meštani sela, znači dočekali su nas, što kaže, raširenih ruku ovde, mnogi su oduševljeni, imaju u selu takmičara, evo, Vlade bio do 2008. godine šampion u letećim metama, Vlada Kubura, čuveni, znaju gde si Milovčani, kome pričam, Znači, potrebno nam je malo vremena još da se stabilizujemo oko svega toga i ja očekujem ozbiljne rezultate. Streljaštvo je svakako jedan od najtrofejnijih sportova. Evo, pomenimo i dve zlatne medalje sa olimpijskih igara koje su doneli naši reprezentativci našoj zemlji, ali najbolje možda o samom streljaštvu kao sportu da govorite vi. Pa, streljaštvo je jedan od najtrofejnijih sportova, kao što rekao ste, u Srbiji, ne samo ove godine. Znači, nisu to samo zlato ove godine. Malo pre pomenuh naše rezultate sa IPSC takmičenja internacionalnih, sa kojih je takođe su donošene medalje. O tome postoje brojne emisije na našoj državnoj televiziji, na RTS-u, gde su govorili ljudi koji o tome mnogo više znaju od mene, ali ja sam jedan samo mala karika, to jest udruženje koje je ovde registrovano, jedna mala karika u tom lancu koje se bavi IPSC sportom. Znači, van toga, mi imamo takmičare koji su iz Kragujevca, koji su bili na takmičenju dalekometnog streljaštva u Italiji ove godine. Ne znam da li je uputno da pominjem njihova imena ili nije. Ali to su ljudi koji su bukvalno sami finansirali maltene svoje troškove odlaska na takmičenje u Italiju i postigli određene rezultate. Jedna dama je među njima prošle godine osvojila veoma visoko mesto i medalju u ženskoj konkurenciji. Streljaštvo, kao i ostali sportovi, ja ne umanjujem vrednost drugih sportova, treba da ima posebno mesto. Ono nije toliko isplativo kao što su neki možda drugi sportovi, ali da ne pričamo o tome. Znači, muke su velike da se organizuju takmičenja, da se isfinansira, jako je skup sport. Znači, u bilo kom obliku da gledamo, da li je to precizno streljaštvo, praktično, dalekometno, leteće mete, znači bilo koju od tih divizija da gledamo, bilo koji pravac u streljaštvu da gledamo, ozbiljno je skup i komplikovano se finansira. Mislim da smo nepravedno zapostavljeni, bez obzira na sve treba ipak malo nekada pogledamo koliko to medalja ide za neke tako sportove koji su ovde plodonosni na ovim prostorima. Naš zadatak jeste da što više mladih ljudi uvedemo u sport. Znači, ja sam izabrao, moja velika ljubav je sport.
ja sebe obavezujem da što više, da kažem, vršimo promociju sporta, da utičemo da mladi zavole sport kao sport, bez obzira u ovom slučaju streljaštvo, možda i neki drugi sport pored toga. Kao što je, na primjer, prethodnik rekao za fudbal, je li tako? Hvala vam što ste izdvojili vreme i što ste govorili na temu streljaštva kao sporta. Sigurno ćemo se vidjeti u još nekoj od emisija da čujemo kakve su to sve aktivnosti koje realizujete. Hvala vama. Evo u nastavku Mozaika ponovo malo muzike da čujemo šta su nam to pripremili momci iz orkestra Vukovi. Svake noći sanjam staze, zaviče ja svog. Odavno sam otišao iz sela, pa me budi zov detinjstva i majčina suza vrela. Pa me budi zov detinjstva i majčina suza vrela. A mogo sam da kosim i nošnju da nosim, frulicu da sviram, devojke da biram. Osta nošnja zavičajna, nenošena, ostade mi ljubav prva, neprošena. A mogo sam da kosim i nošnju da nosim, frulicu da sviram, devojke da biram. Osta nošnja zavičajna, nenošena, ostade mi ljubav prva, neprošena. A mogo sam da kosim i nošnju da nosim, frulicu da sviram, devojke da biram. Osta nošnja zavičajna, nenošena, ostade mi ljubav prva, neprošena. A mogo sam da kosim i nošnju da nosim, frulicu da sviram, devojke da biram. Osta nošnja zavičajna, nenošena, ostade mi ljubav prva, neprošena. Hvala momcima iz orkestra Vukovi. Čuli smo još jednu sjajnu numeru, a naši domaćini zaslužni su za to što se naš studio nalazi baš na jednom ovakvom mestu. Restoran Kruna u Desimirovcu, a jako prijatan ambijent, okruženje, ljubazno osoblje, dobra hrana, piće, to je sve ono što će vas sačekati, kao što sam već i na samom početku emisije najavila prilikom dolaska u ovaj restoran. Naravno i sama spoljašnjost kao i unutrašnjosti i enterijer su jako, jako lepi. Sve je u etno stilu i evo, da ne bih ja govorila o tome, najbolje je da sa Danijelom danas razgovaram o tome. Danijela Grujić, vlasnica restorana Kruna, danas je sa nama. Dobar dan, dobrodošli u Mozaik. Dobar dan, veliki pozdrav za sve vaše gledalce, naše gledalce. Ja ću iskoristiti priliku da se najpre zahvalim vama, cijeloj vašoj ekipi, što danas snimate kod nas, što ste rešili da prezentujete i naše mesto i naš restoran. Zahvalit ću se takođe celokupnoj televiziji Kragujevac.
Šta bih mogla da vam kažem? Mnogi pitaju zašto je ovaj restoran ovde, zašto nije kraj puta, zašto... Zato što je ovo moje mesto, zato što ja mnogo volim moj Desimirovac, zato što želim da ga prezentujem u najboljem svetlu, želim da pokažemo našu tradiciju, naše gostoprimstvo, da prosto održimo to naše nešto etno. Pored toga što ste sve nabrojali, po čemu je specifičan ovaj restoran, restoran Kruna? Pa držat ćemo se te naše tradicije naših tradicionalnih jela. Znači, trudimo se da održimo to nešto naše staro, da to bude domaće pogače, da to budu naše čuvene sarme, naša proja, naš kupus iz zemljanog lonca, da bude nešto tradicionalno, ono po čemu svi mi pamtimo, da nam svima probudi neko detinjstvo, da probudi te neke mirise onoga što su nam naše bake spremale, da prosto sebe prezentujemo u najboljem svetu. I na čemu je akcenat u restoranu? Da li na svemu ovome što ste govorili, na gastronomskoj ponudi, na specijalitetima, na ljubaznošću, gostoprimstvu? Ne samo to. Trudimo se da se vi ovde osjećate kao kod kuće. Da osetite prosto tu energiju, da budete, da se osetite dobrodošli u našem restoranu. I kako reaguju gosti? Kako su zadovoljni? Kakvi su to neki od komentara koje najčešće dobijate? Pa samo ću vam reći da onaj koji je jednom došao, više nije odšao. Vratio ste ponovo, tako da tu smo. Gde smo, očekujemo vas. Trudimo se da to bude u nekom najboljem svetu. Meni su pažnju privukli ovi specijaliteti o kojima ste govorili, naročito ovi tradicionalni, naši stari. Po kakvoj recepturi se priprema hrana u ovom restoranu? Pa baš onako kako su naše bake spremile. Trudimo se da to bude tako. Baš da bude etno, da bude ta neka naša tradicija, da se stavi akcenat na to, da naše ljude podsetimo, a da strance ugostimo na taj način i da najbolji mogući način prezentujemo našu kuhinju. Posjedujete i predivnu baštu ispred, ona zasigurno pleni pažnju svih onih koji dođu i posete restoran i pruža dodatni ugođaj. Da, naravno. Trudili smo se takođe, imamo u planu. Očekujemo da ćemo sledeće godine imati jedno mini etno selo. Sama ideja čitavog restorana je bila da da to bude jedno mini etno seoce koje će onako pružiti kompletan vid usluge, znači i smeštaja, i bazena, i restoranskog dela, znači apsolutno sva. To je ono što možemo da najavimo za neki naredni period. Naravno. Bliska budućnost je u pitanju ili... Vrlo. Da li je kod vas moguće organizovanje zvezdnih proslava, slavlja, kako to funkcioniš? Kako da ne, organizujemo i proslave, rođendane, krštenja, svadbice, veridbe, organizujemo sve. Kapacitet našeg lokala unutar samog restorana je 100 osoba, tako da organizujemo sve vrste slavlja. I šta je u ponudi za sama slavlja? Apsolutno sve, svaki dogovor je moguć, znači to je neka naša zakuska, teleća čorba, u zavisnosti šta gosti odaberu, može to biti roštilj, može biti pečenje, znači apsolutno sve, svaki dogovor je moguć. Hvala vam najlepše na izdvojenom vremenu i na tome što ste nas ovako lepo ugostili kod vas. Vama hvala što ste danas ovdje. A u nastavku Mozaika ponovo malo muzike, ali pre muzike sa muzičarima iz orkestra Vukovi je moj kolega Ivan. Da čujemo kakvu nam to zanimljivu priču donosi. Ivane? Što traži najviše, što traži posetioci, koje su to pesme? Pa pravu narodnu muziku, srpsku, šumadijsku, se kaže ono, domaćinsku muziku. Koliko je bitno održavati tu neku tradiciju, svirati te neke narodne pesme koje traju već decenijama? Pa mnogo je bitno, znate, sad je malo repertoar postao raznovrstan, sad ima i ova moderna muzika, što se kaže, malo brža, mislim, ono, rumbi i to, ali
što se kaže, najbolja je dvojka. Dobro, ali se uklapate vi ako neko traži neko tu... Naravno, sviramo od sve, raznovrstan repertoar, znači, bukvalno sve. Dobro, jesu to obično slavlja neka, svadbe... Pa da, privatne proslave uglavnom to radi. Jer ima posla sada u ovom nekom periodu? Bogu hvala, ima, slobodnih datuma je retko naći, tako da... Dobro, ali nastupate samo ovde u okolini Kragujevca ili imate poziva sa strane? Poziva sa strane imamo isto, znači to je Valjevo, Loznica, Kraljevo, nije samo Kragujevac, ima Beograd isto. Čača, Topola, Aranđelovac. Da, da, da. Odlično, momci, mnogo vam hvala što ste nam ulepšali muzikom današnju emisiju, sigurno ćemo se vidjeti na nekom veselju, srešćemo se pa da vidimo celokupan repertoar i da vidimo ceo bend na okupu, to sigurno sjajno zvuči. Hvala vamo na pozivu i tu smo ovdje, izađemo u susret. Dobro, evo, koji ćemo sada pesmu da čujemo? Opančići sitan vez. Može, evo, ja da čekam da čujemo, izvolite. Mala svakog dana, zbog mene je grdinana, priča mala je pa šta, ne verujem ništa ja, priča mala svakog dana, zbog mene je grdinana, priča mala je pa šta, ne verujem ništa ja, i opet kažem opančići, sitan vez, dođi mala loprez, dođi mala do tarabe, da ne stojim džabe, opančići sitan vez, dođi mala loprez, dođi mala kad se smrkne, hoće da se crkne. Selo spava, mesec zemlju obasjava, obasjava je pa šta, ne bojim se ništa ja. Gluvo doba, selo spava, mesec zemlju obasjava, obasjava je pa šta, ne bojim se ništa ja. I opet kažem opančići sitan vez, dođi mala loprez, dođi mala do tarabe, da ne stojim džabe, opančići sitan vez, dođi mala loprez, dođi mala kad se srkne, hoće da se crkne. Evo, došli smo do samog kraja naše današnje emisije. Nadam se da ste uživali i da ste se jednako dobro zabavili kao što smo to i mi u restoranu Kruna u Desimirovcu. Nadamo se da smo vam privukli pažnju da i ovoga dana ostanete sa nama sve do, evo, i nakon, malo nakon 12 sati. Sutra je sa vama moj kolega Ivan, a mi se vidimo nekom narednom prilikom. Do tada ostanite uz naš program. Prijatno i doviđenja. Ja sam dečko, čuj me mala, ja sam dečko, čuj garava, ja sam dečko, rodom Šumadinac, u majke me zimac. Ja sam dečko, rodom Šumadinac, u majke me zimac. Ja bih dao, čuj me mala, ja bih dao, čuj garava, ja bih dao harmoniku svoju za lepotu tvoju. Ja bih dao harmoniku svoju za lepotu tvoju. Thank you.
Ja sam dečko, čuj me mala, ja sam dečko, čuj garava. Ja sam dečko, rodom od Topole, sve me cure vole. Ja sam dečko, rodom od Topole, sve me cure vole.